Nano, pa ti si zaspala. Jesam, sine. Kako, sine? Pa ja sam stigla. A hvala ti, živa bila. Jel me pamtiš? Slabo, sine, ne vidim dobro, sine. Idemo po naočare. Hajmo. Ne znam što radi. Pa evo ga mravu. Znači bolje sa naočarima. A? Nemoj na one zaboraviti. Nikad. Nemoj. Za namirnici mi nabori, nema. Puno hvala. Nemojte puno. Pomalo. Nemoj na one zaboraviti.